Ministar prosvete Mladen Šarčević posjetio je osnovnu školu Nikola Tesla. Tesla, to vam je onaj stručnjak koji je dobio stan u Lici za 500 evra kvadrat, pa zapalio prvim busom u Njujork. Taj. Zanima me, da li je škola Nikola Tesla u kojoj ste bili? Prva škola gde ste videli u zbornici sliku Aleksandra Vučića. Vi ste ova škola ovde? Ne, ona gde ste bili malo pre. Ja nisam ni gledao šta ima u školama. Kako niste videli? A što mislite da bi gledao? Pa ne znam ni ovde šta stoji. Pa niste gledali? A vi ste videli ima, da? Da, ja sam... Dobro, ja nisam vidio. Možda ministar Šarčević deluje malo bahato, osiono, agresivno, uličarski. Ali to vam je, deco, škola života, škola asfalta. Praktična nastava. Dualno obrazovanje i ministar i batice. Ali nije ni ministar kriv. Moguće da je novinaru na čelu pisalo muči me i onda šta će... Veći je ovde problem što ministar nije primetio onoliku sliku predsednika i još se hvali time. Došao da vidi kako je renovirana škola pa kaže, ja nisam ni gledao šta ima u školi. Ljudi izveli u roku silne radove na zameni starog izanđalog Tesle novim reformisanim Vučićem, a ministar nisam video. A šta, vi ste videli? Dobro, ja nisam video. Čujemo sad direktora škole kako su tekli radovi na zameni Tesle Vučićem. Ne vidim tu ništa loše. Našu školu je juče prvi put posetila visoka državna delegacija i onda smo u okviru dekoracije, a i zbog želje da se prikaže kult državnosti, fotografiju koja se inače nalazi u mojoj kancelariji prebacili u zbornicu. Goran Nestorović, direktor srednje škole Nikola Tesla, Kostolac. E, to je dobar domaćin. Kad dođu važni gosti, samo najbolji se iznosi. Najbolja rakija, najbolji Esteg, najbolji Vučić. Ne, nego dođe ti visoka delegacija, a tebi visi slika, recimo, ne znam, Stefanović. Ljudi, u nekim kulturama to se smatra smrtnom uvredom. I zato dobrodošlicu želimo... Daj bre, dete, ovo, došao gost. Hvala.